hoda smiješno. Ojde. Fati. Ješ? Pa gledaj tebe kamo. Ne može reći. Nemoguća misla. Tako, češljaj. Sad joj sveži kikicu. Evo ti gumca. Sveži kikicu. Šta ću ti raditi? Sad kad ja opavim. U pračku. Anyway, možeš li ti samo da mi dodaš još ovu jednu, još jedan balon? Možda da ja se onako vrtim, a ti mi dodaš još jednu. Spala ti gumca. Šta Jelena radi tebi? Šta Jelena tebi radi? Ne da volim sad. Ne dam sad. Dobro, nećemo.